I pozdrav svim tešćima i danas igramo se spinerom. Da vidi kako izgleda kad je na kameri. Aha. Dobro izgleda kao kuga. Ekstra izgleda. Ne, izgleda, tako se sporo usi na kameri. Ako ovo budeš izbaciti u jebote. Za babe. Baba ti mama. Previše kuga. Šta, danas ti igraš? Šta radiš to? Stop it, get some help. Kako se, brate, na kameri vrti? Kud ide 0 na sat. Jebem ti ga, ide. Nemoj ja, ako ovo uzme sad. Neki kamion. Ja sam samo polomio, nisam mi je zabio. Ja mogu te zabijem. Či objaviš ovo na YouTube? Obavezno. I, znaš šta možeš da radiš sad? U ovom videu, osim samo da radiš spinner. Bolje da probaš da skočiš spinner. Imaš ti spin? Nemam. Nešto. Eto, sad bi došao. Radimo Ajde, da spinner challenge! A ne, bre, to ti dosadno! Ne. Ti epizodu samo vrtiš spinner. Ti normalno ti. Onda će ti imaš 0 lajkova. 0 palca na gore. Što je probaš da ne praviš? Ajmo da ima. Pošto je sve malo. Šta kažeš? 9, 11 nas može da napravi ludu faci i neko će bude pobednik možda. Ne. Ajde. Neću da izvadim. Jebem ti jedan deo. A daj nema da se praviš babarnika. Vidite ovo, ljudi. Au, kako se čudno vrti. Nemanja! Pa šta? To su radili rušeni. Ajde da probamo da skineš to. Vrati me! Ajde ga skini pa da probamo tako da se vrti. Hoćeš Nemoj radi challenge, Marija. Challenge. Pozajete. Pogledajte njen kanal, kako se zoveš? Marija challenge kanal. Marija Challenge kanal. Loše ime, nije baš neko. Pa dobro, nije Moje, izvadi i to. dobro, neću, može da se izvadi. Sad ću ja da vam pokažem kako ja vrtim. Opa, opa. I ćemo da se takmičemo u plesanju. Hoću ja da probam da ga stavim. Ajde, sedi. Nemoj, Irina. Snima Welcome challenge. back! A koji challenge snimaš? Fidget Spinner Challenge. I šta si radio? Samo story. Evo ti se namestiti. To radio, pošto nema. Ja ću da vam snimim. Welcome back! Evo će da izbaciš ovo. Ajde igramo masne fote. Ne. Ajde, namesti ga pa da ja pokažem ko je vrti. Pa naravno kad vaš komentator, youtuber, ne zna ni šta su masne fote. Vidi kako je lepa tamo. Ajde. Kako si ga vadio sad ne neće mogu da da se verujem. A daj sad! Ama bre, tako ne može, tako će loše mi spadne, tako Da. je naopako će da bude. Pa sad će samo da se vidi više kamenja, sad će nije. Nešto malo, ajde. Sad će staviti na mesti ga. Više ne bi gledali nego mene. Da. Vajde ovo ne izbacit na YouTube. Izbacujem, vidi kako izgleda na kameri. A beža ću ja da im kako. To ti ne radiš na tom svom YouTube kanalu. Marija Challenge kanal. I jo, ovo moram da snimim. Ovo grmelo. Nije. Šta? Au, daj, znaš da sam... Ala, skači! Jer ovo tvoje? Moj. Eto, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nas vam svi dok jeste. Lupite like, subscribe, share, like. A do sljedećeg videa. Ćao!